Do vlasnika preduzeća Meteor, Bobana Zlatanovića, danas nismo uspeli da dođemo jer se nije javljao na telefon. Nezvanično saznajemo da mu je nakon nesreće pozlilo i da je prebačen u bolnicu. Hoće li on ili neko drugi snositi odgovornost za smrt 29-godišnjeg Dejana Dončića i 44-godišnjeg Ananija Gligorova, znaće se kada istražni postupak bude završen. Nezvanično saznajemo i da je jedna osoba već u pritvoru, ali potvrdu ove informacije nismo uspeli da dobijemo u Osnovnom sudu u Vranju. Rečeno nam je da u ovoj fazi postupka to ne mogu da nam kažu dok god istražni sudija ne donese rešenje. Inspekcija rada je odmah na licu mesta izvršila uvid. Sačinjen je zapisnik, uzete su izjave do očevidaca. Radi se o neobezbeđenom, poslodavac nije obezbedio mesto rada. Dubina je bila 2,20, tako da je usled pritiska odranjavanje zemlje nastupila momentalna smrt. Postupak je u toku, mislim, s naše strane, mislimo sve da preduzmemo i da pokrenemo, nema šta. Ko je odgovoran, naći će se tu i tužilaštvo, bilo i sve, i preduzet će sve mere koje zakon nalaže. Znači, nisu obezbedili mesto rada po propisima, po zakonu o bezbednosti zdravlja na radu. Kazne su velike, od 800 do 1.000.000 dinara, to su prekršajne, znači, obavezne krivične prijave i šta da vam kažem. Sve po zakonu o bezbednosti zdravlja na radu, mislim, što se tiče našeg dela. Mi ćemo da stupimo, a za ostale vidjet ćemo. U Srbiji je ove godine u 9 nesreća na gradilištima poginulo 15 osoba. Među njima su i dvojica iz Vranja, nastradala juče, ali i dvojica koje su poginula 11. avgusta od udara struje na gradilištu koridora 10 kod Preševa. Inače, na gradilištu preduzeća Meteor u Vranju danas nije bilo radnika.